I pozdrav svima, dobrodošli u još jednoj epizodi Minecrafta s vama i danas igramo Tutorial End. Znači, to je Ciletova mapa, evo je kao što vidite. To je Ciletova mapa i veoma zanimljiva mapa, znači gledao sam malo na njegovom kanalu, ono što je snimao i odlučio sam znači, da snimim tu mapu, tako da evo, znači samo što sam je ubacio i ovo malo laguje, da, FPS je 20, dobro. Znači, to sam vidio i u njegovom klipu, tako da to ćemo kasnije, ali možemo prvo da krenemo od početka, kako bi mogli sve da vidimo i to, znači, kako bi mogli sve da vidimo do... Ujebate koliko laguje. Kako bi mogli sve da vidimo iz početka, kao što je i Cile to uradio, tako da, evo, samo da vidimo šta ovdje ima. Iron Pickaxe. Pa imaš Iron Pickaxe, zašto koristiš ovaj Cile? Ovo je jedan prvi savjet. I znači ovdje je početak i kao što vidimo, ujebote. Dobro, idemo. Buguje ova mapa, jest. Znači ovdje kao što vidiš, znači, kao što vidimo, znači, to je prazno polje, ali nemam pojma što je ostavio to. Ovdje to je njiva. Njiva. To je jako... Ok, znači ovdje je rudnik i da vidimo šta znači ima ovdje. Moram da prokopam malo na dole da vidimo da li ima nečega. Da li ima? Ajde. Da, nema. Jao, koliko laguje. Nema ničega, ali ipak ono inače njiva. Ok, znači vidimo šta imamo ovdje da uradimo sad. Aha, da. Ja mislim da možemo ovdje, znači da stavimo one drvene stepenice i da kažem to Ciletu da stavi. Zato što neće morati da se muči, već samo morat će da moći će. Evo te, ne znam zašto sam se toliko zbunio, Ok, znači evo, hoću da kažem Ciletu da može da stavi ove stepenice, da ne mora da se muči, ono da skakuće i to. Znači to može da pravi i dok je u rudniku, ono znači kao što ide rudnik na dole, može da napravi taj rudnik da ide sve sa stepenicama i neće moći da se muči da skakuće. Ok, znači treba će nam još stepenica, idemo ovdje. Tako. I uzmemo još 4, koliko nam... Jao, treba nam još. Dobro. Koliko imamo? 8, još, ajde još 2, 1, koliko? 12 može. Bit će previše. Ok, znači, nema veze, ali ipak, znači, hteo sam to da kažem Ciletu u komentaru, ali mrzelo me da pišem, tako da, evo, znači, može da stavi tu tako od stepenice da ne mora da se muči. Samo da ostavimo ovu čest, tako, i idemo dalje. Sada da vidimo kućicu, da može kućicu sada da vidimo. Ajde ovamo, ali ipak kao prvo, znači ovdje je prazno polje, tu može Cile da napravi jednu kućicu ili vidjet ćemo, znači, ne znam, vidjet ćemo. I evo njegova kućica i da vidimo šta ovdje ima irona, dobro, ovdje zemlja, dobro, možemo da ostavimo ovo i možemo da stavimo ovaj cobblestone, da, gdje ovdje ide, to ide gore, jeste, pesak isto tu, onda slabovi gore, ja ovdje možemo cobblestone da stavimo. I šta još, dobro, znači to je uglavnom to, ali samo trenutak ovdje nisam pokazao ovu terasicu, evo je, tako, dalje idemo, znači sad na ono tamo gore
kako možemo da nazovemo, toranj, ajde. Možemo da nazovemo toranj i htio sam da kažem Ciletu da, ovako, samo da vidimo šta je ovde. Ovde nam stavio neko, ovde pravi neki most. Znači, htio sam da kažem Ciletu, jebote, bug. Htio sam da kažem Ciletu da napravi onako tu kao kamenje okolo, kao da se penje na gore i stepenice, a ne ovo ovako tu da se stavi ovo i može da napravi tu kao neku posmatračnicu ili tako nešto. To je mnogo cool i sada idemo da skočimo dole. Dalje, znači, gde idemo dalje? Gde idemo dalje? Mogli bi da idemo na ovo, na tamo ono ostrvo gde je Cile rekao kao da ima tamo, skroz tamo da ima jedno ostrvo i mogli bi da idemo sad tamo. Frame drop. To se najviše dešava zato što učituje se mapa, chunk loading, jeste. To mi piše sad ovde na Frapsu. Šta će mi ovdje? Evo ga valjda ostao. Ne. Aha, ima crafting table. Znači tu je Cile napravio to ostrvo i zapravo da ti kažem Cile, to je lepše ostrvo nego ono tamo. Ne ostrvo, to je lepše zemlja, kao što vidiš svetlije i to se meni mnogo više sviđa, tako da ti bi mogao da, what the fuck. Vidite koliko buguje ovo. Ujebote. Baš jesam cijelo otpanj. Znači, Cile mogao bih ovde napraviš, znači, neku teritoriju ili kako god nešto, neko selo ili tako. Zato što najviše volim tu zemlju i, znači, tu svetliju zemlju i mnogo lepše izgleda nekako. Tako da, eto, znači, još jedan savjet za tebe. Dalje. Znači, nema šta ovdje da tražimo. Znači, da li imamo, dobro? Možemo da uzmemo ovo drvo, da napravimo još jedan brod kako bi mogli da se vratimo i da privršimo ovu epizodu. I to znači to da bude za danas, ali vidjet ćemo. Šta ovdje, znači tako. I možemo da napravimo crafting table. I tako. I sada da napravimo ovo. What? Imao sam crafting table već. Dobro, znači sad napravimo brod i da idemo, odnosno da se vratimo nazad. Sad samo, znači, tokom ovih klipova, znači ne znam šta da pričam, tako da mogli bi da... ne. Čekaj, stani, možemo da stavimo ovdje dole crafting table. Napravimo još jedan. Tako, i da nastavimo ovo. Da, znači, htio sam da kažem da možete da napišete u komentaru šta da pričam tokom ovih klipova, zato što dosadno nekako, onako, samo pričam ili puštim neku pesmu i uvek na kraju kada uploadujem klip, onda imam copyright i tako nešto i šalju samo dislike-ovi dobijam i to, znači, ako mogli bi da napišete u komentaru ovi koji me prate, da evo te koji bugovi. Da napišete u komentaru da šta da pričam tokom klipova ili da postavite pitanja pa da odgovaram na ta pitanja, ali vidjet ćemo, znači, u budućnosti. Što sad neće ovo da se slavi? Dobro, sad je to negdje po sredini ovog jezera, kako mora. Sada pada mrak, tako da mogli bi završimo ovu epizodu, mi se vidimo u sljedećoj epizodi i to je bilo to. Pozdrav!